Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u emisiju Zrno. Naglo zahlađenje i pogoršanje vremenskih prilika naravno nije obeshrabrilo naše poljoprivrednike, naše ratare, jer optimalni rokovi za jesenju setvu još uvek nisu istekli. Meteorolozi već ovog vikenda najavljuju smirivanje vremena, prestanak padavina i povećanje dnevnih temperatura. Sa nama u studiju 2 Niške televizije je naš gost, gospodin Vladimir Rajković iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Vlado, nastavljamo priču o jesenjoj setvi, pa evo prilika je da damo poslednji savet našim poljoprivrednicima kako da pripreme zemljište i koji sortiment strnih žita da odaberu. Dobar dan vama i vašim gledalci. Pa kao što ste rekli malo posle, vremenske prilike i dalje ne idu na ruku poljoprivrednim proizvođačima, malo je usporio tu najvažniji, da kažem, posao sad u toku jesene, to je jesenja setva. Još je kukuruz na poljima, još imamo parcijala gde kukuruz nije obrađen, znači ako se, da kažem, vremenske prilike moraju, znači sigurno će da se stabilizuju, kao što ste rekli, od vikenda, pa da moći će da se uđe, znači da zemljišni uslovi dozvole da se uđe, da poljoprivrednici uđu u svoje njive, da krenu sa pripremom zemljišta za setvu. Kao što smo rekli, bez osnovnog đubrenja ne možemo da očekujemo da imamo visoke prinose, znači preporuka je obavezno, znači pod oranje, da kažem, da se unese osnovno đubrenje. Naša neka preporuka je 120 do 140 kg mapa i 100 kg ureve. Naravno, ako ne možete da nađete đubrivo mapu, može neko MPK đubrivo koje nađete 3,15 ili 3,16, to da se primjeni, samo sa optimalnom agrotehnikom možemo da očekujemo i visoke prinose, samo sa visokim prinosima možemo i da ostvarimo profit u poljoprivrednoj proizvodnji, da nekim u tim tolerantnim rokovima, tako da kažem, se poseje pšenica, pošto je pšenica najveće površine zauzima, pričamo najviše oko pšenice, da se u nekim, da kako kažem, tolerantnim rokovima poseje. Kasnije, ako dođe do nekog većeg, da kažem, zakašnjenja, treba povećati setvenu normu za 10% od predviđene norme. Ako je 220 kg neka naša preporučena norma, onda da se poveća na 240 kg, da se poseje po jednom hektaru. Mi smo, kao što ste rekli, spremili i još jednom podlačimo da naša preporuka je da se seje deklarisano seme, seme od poznatih proizvođača, jer to nam govori, da kažem, žetva koju smo imali, gde smo imali smanjenje prinosa baš i pojava bolesti još intenzivnije kod semena koje je sejano, tako da kažemo, sa tavana. Znamo da naši poljoprivrednici dosta seju to seme, ali opet se vraća na to da cena je prilagođena dosta ekonomskim uslovima u našoj zemlji. Mi cenu nismo menjali i vidim da je u poljoprivrednim apotekama, u zadrugama dosta prilagođena našim uslovima. I kažem da naši poljoprivrednici treba da se odluče za to deklarisano seme i da krenu kad se stvore i vremenski i zemljišni uslovi da krenu u setvu. Naravno da kažemo nešto i o sortimentu vaših strnih žita. Poznato je da je Institut za ratarstvo i povrtarstvo jedan međunarodni brend, ne samo regionalni, već i u mnogo širim okvirima i da se velike površine u svetu, u Evropi, seju vašim semenom. Ne samo stranih žita, već i suncokreta, spominjali smo prošli put u Ukrajinu. Pa kao što rekli, institut i dalje da kažem lider u poljoprivrednoj proizvodnji. Može svaki 6 hektari se posejan semenom u našoj zemlji, posejan semenom koji je iz instituta i dalje smo lideri i ozbiljno prisutni na stranim tržištima, kako u zemljama Evropske unije, tako i u nekim drugim zemljama, kao što rekli, bivših Sovjetskog saveza i čak van evropskog kontinenta, znači seju se naše seme. Osnovne karakteristike, pošto pričamo o strnim žitima, to je najaktuelne osnovne karakteristike naših, tako da kažem, strnih žita, naših sorata strnih žita je pod broj 1 visoki prinos. Onda dobar tehnološki kvalitet, ali kao što smo prošli put pričali, najveći korisnici semena pšenice su mlinsko-pekarska industrija i najveći, tako da kažem, sve više i više se vodi računa tog tehnološkog kvalitetu i mi stvarno, ljudi koji stvaraju sorte pšenice u našoj zemlji, vode računa da naše pšenice imaju taj dobar, izuzetno dobar tehnološki kvalitet. Onda jedna stabilnost prinosa i, kaže, stabilnost tih tehnoloških kvaliteta i adaptabilnost, to znači da su seme stvoreno ovde, testirano kroz mrežu makroogleda, mikroogleda i demonstracionih ogleda, seme proizvedeno ovde
u našoj zemlji pod ovim, tako da kažem, agroekološkim uslovima. Mi smo spremili seme se već nalazi u prodajnim objektima. Neku priču uvek počinjemo od pobede. Pobeda je standard u Komisiji za priznavanje sorata pšenice. Prošli put smo rekli šta to znači. Jedna dobra srednje rana sorta koja je dugi niz godina na tržištu i to samo govori da ljudi dalje seju i uvek se, tako da kažem, vraćaju njoj. To je, znači, renesansa, isto jedna, da kažem, uslovno starija sorta pšenice, nešto ranije stiže od pobede, dobro se pokazala na zemljištima, lakše kvalitete, izuzetno dobra pšenica. Onda dve sorte sa osjem, koji smo, tako da kažem, već zauzeli velike površine u našoj zemlji, to su NS40S i Rapsodija, izuzetno visoki i stabilni prinos i dosta adaptabilne sorte, znači da su, da kažem, mogu da se prilagode različitim tipovima zemljišta. Na 40S ima nešto slabiji tehnološki kvalitet, ali, kažem, ne možemo da očekujemo da imamo i visoki prinos i nešto slabiji tehnološki kvalitet, ali, kažem, pšenice koje izuzetno dobro su otporne na različite bolesti koje se javljaju na našim parcelama. Simonida isto jedna dobra i jedna koja, mogu da kažem, sorta što sve više i više širi na prostor, na poljima, da kažem, Srbije, izuzetno prinosa i pšenica koja zauzima veoma, da kažem, u zadnjih 3-4 godine dosta površina. Sorta koja podnosi dobro, da kažem, intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, to je Zvezdana, koje smo imali rekordne prinose, preko 9 tona prinosi sa sortom Zvezdana. Može da se gaji i na parcelama, parcele koje imaju i navodnjavanje i, kažem, još ako imamo i to, znači možemo da očekujemo stvarno rekordne prinose. I jedna sorta koja je zadnje 2 godine u makroogledima bila prva u centralnoj Srbiji, to je Ilin. Tako da su to sorte koje mi preporučujemo. Naravno, ima i jedna set najnovijih sorti kao što su Futura, Dika, Avangarda, ali to može trenutno se nađe samo u distributivnom centru instituta, ali, kažem, ove sorte preko naših distributera i one su sve prisutne u prodajnim objektima. Pored pšenice mi naravno imamo ječmove. Kažem, ječam, kao što gledaoci znaju, već smo trebali da bude posejan, ali, kažem, i nije kasno, mora da se poveća norma setve, noniju, stočni ječam, šestoredi ječam, ječam koji se izuzetno dobro pokazao ovde u okolini Aleksincu, selu Rutevac, kod našeg proizvođača Zorana Gurskog, imali smo blizu 8 tona znači prinosa sa noniusom i naravno 525 i 565 ječmovi koji mogu da se koriste za kombinovano i za stočnu ishranu i za proizvodnju slada i jedna biljna vrsta koja sve više i više, tako da kažem, dolazi na naša polja, to je tritikale, to je biljna vrsta koja je nastala ukrštanjem pšenice i raži i u našoj zemlji najčešće se koristi za spravljanje kvalitetne stočne hrane. Da kažemo nešto i o ovim specijalnim sortama pšenice koje su namenjene za proizvodnju. Da kažem, da, karakteristični. Ne samo peciva, već i, na primjer, keksova, testenina. Keksa, da, bambi, spelte, pšenice, tako kao što ste rekli, durum, testenine koje koriste za proizvodnju tih, da kažem, testenina, špageta, šta već, znači to koriste ta industrija. Onda imamo jedini tu speltu koja je naša sorta. Ja bih napomenuo da imamo i sorte pšenice, to je znači koje se mogu da se koriste i za organsku poljoprivredu, tako da su dosta, da kažem, jedna od tih je ta spelta, tako da znači to su sorte koje mogu da se koriste i u organskoj poljoprivredi. Kao što znate, organska poljoprivreda zahteva neki drugi vid kontrole i neki drugačiji tretman. Na jednom mestu ovde, gledajući vaš prospekt, primetio sam da je jedna od karakteristika, na primjer Simonide, jedne vaše reprezentativne sorte, odlično izbrašnjavanje i pecivost. Jeste. Šta to znači? To su neke reči ovako tipične. Prošli put smo pričali, većina naših sorata su sorte poboljšivače, znači da se umešaju u pšenice slabijeg, tako da kažem, kvaliteta i dobija se kvalitetan hleb. I da je to izbrašnjavanje, to je spravljanje dobro hleba i zato kažem da su mi ljudi koji u institutu bave stvaranjem sorata pšenice izuzetno vode računa za toj tehnološki kvalitet i mi smo imali poljoprivredne proizvođače koji su dobijali
tako da kažem, neke bonitete po svojim tim kvalitetima. Jer naš hektolitra, naših tih pšenica, kao što je Simonide, kretao se i preko 80-85%. Tako da su dobijali na svojim otkupnim mestima još neke bonitete, taj dobar kvalitet. I to samo govori to što ste rekli, da se spravljaju izuzetno, izuzetno kvalitetni, izuzetno kvalitetni hleb i peciva druga. I u našoj zemlji nekada je bilo, ja mislim da i sad vode računa pekari i da se te, da kažem, po tim nekim tehnološkim kvalitetima i vrše otkup pšenice. Kao što je nekad se otkupljivo suncokret, da se dobijali isto neki bonitet po procentu ulja, gde su naši procenat ulja u našim suncokretima veoma visok, tako i ovde ti tehnološki kvaliteti su izuzetno visoki i standarde, mogu da kažem, imamo izuzetno visoke. I na kraju, gospodine Rajkoviću, pre nego što zaključimo i ovo izdanje naše emisije, da ponovimo onaj savet od početka da naši poljoprivrednici, ratari, kupuju samo deklarisano seme, jer je to zapravo najbolja garancija. Jeste najbolja garancija i kažem da, pored svih, da kažemo svega što znamo koja je cena dizela, nafte, repromaterijala, to jest đubriva, u toj nekoj, da kažem, ceni koštanja seme je još i najjeftinije, a kvalitetno i dobro seme, da kažem, nema cenu ako kasnije imamo i, kažem, samo sa kvalitetnim semenom i sa optimalnom agrotehnikom možemo da ostvarimo prinose, što smo pričali, preko 7 tona, gde naši poljoprivrednici imaju sigurno zagarantovan profit u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji. Imate ga u maloprodajnoj mreži, u svim poljoprivrednim apotekama i vašim predstavništima i ovde u Nišu. Svuda, da, u svim boljim snabdevenim apotekama. Ima, ja ću reći, moj broj telefona ako ima neko... Dobro, to smo prošle emisije. Rekli, da. I neko, znači, ko ima neko pitanje u vezi, može se javi, u vezi instituta za ratarstvo i povrtarstvo. I kažem, prošli put sam rekao, to je najveći plus našeg instituta, nudimo jedan kompletan servis u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Na 15-ak kilometara od Aleksinca nalazi se selo Vukašinovac. Mnoga poljoprivredna domaćinstva u ovom selu, zahvaljujući plodnoj zemlji, žive od poljoprivrede, bave se ratarstvom i stočarstvom. Proizvodnja kukuruza predstavlja bazu za proizvodnju silaže i kvalitetne stočne hrane, pa nisu retka domaćinstva koja u svojim štalama i oborima imaju veći broj krava, goveda i svinja. Poljoprivredno gazdinstvo porodice Živković iz Vukašinovca obrađuje 30 hektara zemlje. Kukuruz je ove godine posejan na površini od 13 hektara, a seju se i druge ratarske kulture. Živkovići su primer idealnog sklopa i kompatibilnosti između proizvodnje kukuruza sa jedne strane i proizvodnje mleka i uzgoja goveda sa druge strane. Ove jeseni beleže rekordne prinose pionirovih hibrida kukuruza, koji se na oglednim parcelama kreću od 10 do 13 tona suvog zrna po hektaru. Koliko tona kukuruza otprilike godišnje proizvodite i kako sad to upotrebljavate za stočnu hranu? Pa negde do 100 tona proizvodimo kukuruz godišnje. A upotrebljavam sve za stočnu hranu, pravim koncentrat, tako da koncentrovanu tu hranu sve moja stoka jede. Ja čuvam od telad mali, kupujem nešto od moju stoku, nešto kupujem od 5 dana do 10 dana starosti i čuvam godinu dana da bi dobio bika za prodaj. Šta imate od stoke, koliko krava, koliko junadi, koliko bikova? Pa imam 10 krave muzne, imam 8 junice koje treba sad, sve su steone, i imam 30 komada bikova. Koliko mleka dnevno proizvodite i kako ide otkup, otkupna cena? Pa znate kako proizvodimo, sad sam već smanjio, davao sam 230-250 litra, krave su bile mladomudne, sad su već preko pola laktacije, dajem 200 litra mleka sad, 220, kako kad bude, nešto stavljamo za nas, nešto dajemo. Cena mleka nije nešto dobro, ali sa premijom, sa ovo negde oko 47 dinara, 80 bata. I vi sa tim prihodom pokrivate neke troškove tekuće? Znate kako, ja pokrivam mleko. Mleko mi služi da kupim gorivo, da održavam to imanje, održavam, kupujem komponente za koncentrat i tako te stvari. Znači, mleko ide za troškove, dok bikove dajem da bi uzeo paru na kup, da mogu da kupim neku mašinu i tako to nešto. Porodica Živković ima zaista jednostavan, ali i idealan biznis plan. Osnovu tog plana čini proizvodnja kukuruza i silaže, koja se koristi za ishranu rasnih mlečnih krava i tov junadi,
Ali to nije sve. Svake godine se ulaže u mehanizaciju. Ovo domaćinstvo ima sve što je potrebno od mehanizacije velikog i malog traktora, svih priključnih mašina kao i elevatora sa kojim se skladišti tek ubrani kukuruz. Prošle godine kupljen je i berač kukuruza sa kojim je kompletirana mehanizacija i u potpunosti automatizovan proces proizvodnje i skladištenja kukuruza. Kada ovi bikovi koji idu u turnusima stignu do 600 kg, vi ih predajete otkupljivačima, dobijate novac i taj novac pametno ulažete kasnije. Pa, znate kako, poljoprivreda ako radi se ne može se raditi bez mašine. Bez đubrivo, bez mašine i to ne može se raditi. Šta imate od mehanizacije? Pa skoro sve. Šta je to? Pa imam komba, imam traktor 140 konja, prikolice, tanjirače, rotofreze, rotodrljače u stvari, prikolice za rasturanje đubre, utovarivač za đubrivo, za stajsko đubre. Ima sve. Vi ste prvi koji ste kupili kombajn koji sakuplja kukuruz i bukvalno u zrnu ga pretvara ga. U zrnu bere kukuruz, pšenicu, žanje, suncokret, sve to. Znači univerzalni kombajn sam kupio prošle godine. Koliko ste ga platili? 10.000 evra. Šta nameravate dalje? E pa ne znam, vidjet ćemo šta ćemo, ali od te mehanizacije sad sam održavanje te. Znači skupo je održavanje. To su polovne mašine, to nisu nove iz uvoza, ali trudimo se da izdržavamo. Tako da mi od tih mašina ne treba se, možete kupiti za rol bale. E, tu ipak treba ulaganje i dosta da se uzme za rol bale. Da li ćete povećati površinu sa kukuruzom? Pa znate kako, ja sad radim negdje oko 30 hektara sve, ukupno. Ali mislim da mi nije potrebno, jer stvarno radim ga kvalitetno, na vreme i svu agrotehniku ulažemo da imam prosek na polju, imam prosek 11 do 12 tone suvog zrna po hektar. Gazdađoko, vi sejete samo hibride pionirove, zašto? Pa zato što imaju dobre prinose, otpuštaju vlagu mnogo brzo, može se bere u zrno, sušenje nije potrebno uopšte, koje meni olakšava mnogo posao. Niti da bi samleo koncentracija treba da krunjam pa da odvajam kunine pa da sve to radim, ja to sve završavam u jedan prohod kombajn. Domaćin ovog zaista uzornog poljoprivrednog domaćinstva Đorđe Živković kaže da ne brine za budućnost, jer u sinu Dejanu i unuku Nemanji, koji završava višu poljoprivrednu školu u Prokuplju, vidi svoje naslednike. Slušajte da vam kažem, ja sam s njima zadovoljan. Kako mladi neće da rade, meni unuk radi, sin radi, ja radim. Ja imam 67 godina, ali radim kao da imam 40. Znači, ne brinete za opstanak svog domaćinstva? Ne, ne. Ja se nadam da će sin već nastavlja, ali se nadam da će unuk da nastavi. Mada je završio školu i sve, ali nastavit će. A šta je završio? Poljoprivrednu. Znači, osigurana budućnost za vas? Svoje povrtarstvo završio, ali nadam se da će ostane kod kuće, da neće dije da se ugasi naše ognjište brzo. Na kraju naše posete Vukašinovcu i poljoprivrednoj farmi Živkovića odlazimo u uverenju da je seljak u Srbiji prepušten sam sebi i da uprkos tome ume da se i tekako dobro izbori sa svim nedaćama koje prate poljoprivrednu proizvodnju, od visokih troškova proizvodnje do nezagarantovanog otkupa i otkupnih cena poljoprivrednih proizvoda i da povrh svega postigne izuzetne rezultate. Sa 100 tona mleka na nivou godine i 17 tona žive vage junećeg mesa, ovo poljoprivredno gazdinstvo primjer je dobrog rada i uspeha u poljoprivredi.